ovog gaša. Ne bi došao u obezbeđenje da mi izbaci. Ajde, izbaci ga. Daj, izađi, bro. A te obezbeđenje reci, bre. Pa dobro, nema bitno, ko je igra sa prčkom? Ajde, izađi, brate, ometaš. Ovo je, pa tamo je, brate, u bolnici. Daj mi gileta da vidim i ću da izađem. E, možeš da izađeš, molim. Daj mi gileta da pitam nešto i ću da izađem. Evo, sad ću da ugasim live ponovo zbog tebe, ali zapamtit ću tvoj problem. Slučajno su upao ovde. Ma voli me da ne zapamtiš. Ajde, izađi iz live-a, molim. Što si tako dosad? Daj mi gilek sam ti rekao, bre. Pa daću ti, zove ga sam, bre. Baš te bezobrazan, bre. Zove, izbaci ovoga. Ko je bezobrazan, bre, jedan, bre? Slučajno mi se uključio. Ma uključio. Ne mogu da radim sa prskom. Slučio ovog izvaja. Dođe vam, Nikola. Gde? Gde, bre? Da, vidim se. Izbacio Hitlera, jel? Pa Nikola kaže da jeste, a nije. A? Pa imaš tam internet? Pa imam se. Hoću, brate, uke, brate. Za minut krećemo da pikamo izazove i to je to, brate. Ide reka Marija mi šalje zahtjev. Ne mogu sad da igram. Čekamo izazove, da. Rado bi se družio, ali moram da pikam izazove, čisto da ti se javim. Družit ćemo se drugi put. Gde si bilo? Pa sad bideš isključen i bit ćeš i blokiran. Gde si bio, pitao sam te. Pa ću da vidiš gde sam bio. Kako si, Johnny? Vladico, smotan. Kaže, zašto vidim? Smotan. Seće te kad neko može bolje da tipuje te. Ma, brate, lakše mi ti seće nego da se. O, Loki, šta se sve, Loki? A, Loki, ne počinemo ko tebe, Loki. Nema uključenja sa nikim, ljudi.